Ko je autor pesme Imam oca nebeskoga i ne mogu da nađem tekst na engleskom jeziku? Hteo bih gostima iz inostranstva da otpevam. Šta Miroljub misli o tom? Ne znam da li to, mislim da ta pesma nema na engleskom, ima samo na srpskom. Autor te pesme je jedan dalmatinac koji se zove Šime Anić. Šime Anić. Ne znam kako se zove selo, odakle je on. U svakom slučaju, taj Šime Anić je 1975. godine. Prodao svu imovinu što ima u Zagrebu, imao je biznis, imao je, ne znam, kuću, imao ovo. Jedan sposoban čovjek, pametan. Sve je rasprodao u Zagrebu i zapalio za Ameriku. Šime Anić. I oni kad su videli da on to rasprodaje i ovo i ono, kaže, Šime, šta radiš, si poludeo, šta je s tom? Kaže, Šime, on je bio pobožan čovjek, ono, biblijski religioz, čitao Bibliju. Kaže, ovde uskoro kad Tito bude umro, ovde će da bude klanica. To rekao Šime Anić. Pazi, 75. godine. Tad je Ćopav Izlikovac već bio ono u godinama, očekivao se da će da rikne uskoro. Razumeš? To je pametan bio? Ma bio pametan, biblijski religiozan. On je napisao jednu zbirku pesama iz koje sam, samo ne znam da li ta zbirka ima da se kupi negde. Ali ukucajte na internetu Šime Anić, pa ako vam iskoči ta njegova knjiga. Čini mi se da je njegov sin štampao da je štampao tu njegovu knjigu, da li u Zagrebu ili u Zadru ili u Splitu, slagaću Šime Anić. I on zapali za Ameriku. Šta kaže klanica? I tamo sam ja uspeo da dođem, upoznao sam njegovog sina, jedan jako fin momak. Jako fin momak i pobožan i tako. I on mi je dao tu zbirku pesama. Tako da... Ne čuvate vi te knjige što vam daje? Pa te vredne knjige čuvam. Ovu knjigu što sam dobio od njegovog sina, tu knjigu čuvam. Iz te knjige sam tu pesmu skinuo i ispeo. U stvari, ta pesma ima na engleskom. To je preveo ja moj prijatelj. Imam oca nebeskog. Heaven is my father's abode. He is with me in all my ways. When I leave him, he calls me back to spend with him all of my days. To je preveo ja moj prijatelj. To nije prevod Šime Anića. Šime Anić je napisao na našem jeziku. Tako, ako hoćeš, javi se na moj mail, pa ću ti poslati tekst pesme na engleskom, što je preveo ovaj moj prijatelj. Pa sam to guslao kad sam bio u Americi na engleskom.